Zvezda Real Madrida i jedan od najboljih fudbalera na svetu, Cristiano Ronaldo, vodi računa o marketingu, a kako i ne bi. Tako je u duhu Božića svima čestitao praznik. On je jedan od onih najbogatnijih smrtnika. Nedeljno od Reala prima, nedeljno, 288.000 funti bez prihoda od marketinga. Kamera je bila u jednoj od njegovih kuća, a ova je u predgrađu Madrida i procenjena je na više od 7 miliona dolara. Zdravo svima. Izvolite, ovde ja živim. Uđite. Volim ovog psa. Znate zašto? Zato što je tih. Soba je jedna od najvažnijih stvari u mom životu. U njoj moram dobro da se odmorim. Dakle, ovo je mesto gde spavam i provodim skoro pola dana. Jer da biste dobro igrali, morate dobro i da se odmorite. Uvek se odmaram. Ovo je to moje mesto. Ovde možete i da pogledate. Ne, neću da vam pokažem. Mogu reći nešto loše. Nije važno. Uđite. Ovo je dnevna soba gde gledam televiziju i fudbalske utakmice. I druga, odnosno treća najvažnija stvar, je ovo mesto gde jedem, ručam, večeram. Imam vremena i uglavnom jedem kod kuće. Pravilno se hranim. Moji kuvari kuvaju fantastično. To je razlog zašto ovako izgledam. Ovo je deo kuće gde se opuštam sa prijateljima. Piće, odmor, čaj. Ovde Cristiano igra fudbal. Imamo i mreže. Tu je i novogodišnja jelka. Uskoro će Božić. Želim svima srećan Božić, dobru godinu i da budete srećni. To je za mene najvažnije.